Na još jednoj konferenciji za novinare opštinskog odbora SNS-a medijima se obratio Slavoljub Manoilov, opštinski većnik za kulturu i sport. Govoreći o tome šta je sve urađeno u sferi kulture u prethodnom periodu, on se osvrnuo na veliki jubilej 130 godina institucionalne kulture u Dimitrovgradu. Moram da kažem da pre tog jubileja, pre te proslave, pre svih tih aktivnosti koje su završene u toku prethodne godine i početkom ove godine, mi smo se potrudili da kulturu podignemo na jedan viši nivo u našem gradu i da uradimo sve ono što je bilo moguće sa sredstvima koje imamo i iz fondova kod kojih smo konkurisali različitim projektima. Ja ću početi ovako redom, znači mi smo 2015. preuzeli vlast u Dimitrovgradu i zatekli smo mnogo problema, svi znamo koji su bili problemi i sa Centrom za kulturu i sa salom Centra za kulturu i u sportskoj hali i krenuli smo jednim redom da sve što je moguće ikako sredimo i da napravimo da bude onako kako to dolikuje gradu kao što je naš grad Dimitrovgrad. Sala Centra za kulturu je bila u katastrofalnom stanju, mi smo bili svesni da sami to ne možemo da uradimo, a motiv da se sve to uradi i da se sve to napravi je ipak bio taj jubilej koji smo morali da obeležimo na adekvatan i odgovarajući način. Sala Centra za kulturu je renovirana u potpunosti sredstvima koje su obezbeđena iz opštinskog budžeta, iz IPA programa, ali isto tako i uz pomoć Ministarstva Republike Bugarske, Ministarstva spoljnih poslova. Oni su nam odobrili 125.000 eura, odnosno dva projekta u vrednosti od 125.000 leva. Što se tiče IPA programa, konkurisali smo 2017. godine i dobili projekat koji je realizovan, završen je krov Centra za kulturu i po tom projektu mi smo dobili 172.000 eura koje su uložene u samu zgradu Centra za kulturu. Ako krenemo tako redom da nabrajamo šta je sve urađeno u Centru za kulturu, vidjet ćemo da je to sada trenutno jedna, da kažemo, delimično renovirana zgrada, ostaje nam sad da završimo fasadu, trenutno se radi hol Centra za kulturu i imat ćemo jednu, mogu slobodno da kažem, dostojanstvenu, lepu građevinu u našem gradu koja će dati mogućnost svima koji su rešeni da se bave kulturom, da igraju u pozorištu, da budu članovi kulturno-umetničkog društva, to rade u jednim adekvatno i lepo opremljenim prostorijama. U svom obraćanju Manoilov se osvrnuo i na uređenje Narodne biblioteke Detko Petrov. Biblioteka je takođe bila delimično nešto odrađeno po pitanju same zgrade. Mi smo uspeli da prethodne godine napravimo letnju pozorišnu scenu, tamo je izvedena i prva predstava, nakon toga je korišćena ta letnja pozorišna scena za mnoge druge aktivnosti i stvari koje je radila i sama biblioteka, ali i sam grad i sve druge ustanove kojima je bilo neophodno da koriste tu letnju pozorišnu scenu. Slavoljub Manoilov je govorio o značajnim manifestacijama u gradu, među kojima je posebno istakao Dane Caribrodske šušenice i Festival duvačkih orkestara Caribrod. Mi smo 2015. godine počeli da malo ozbiljnije radimo na tom pitanju i vidite da sada kada se organizuje Caribrodska šušenica bude toliko ljudi ovde u našem gradu da prosto zaboravimo da li je ovo naš grad ili je neki drugi grad. Dolaze ljudi i turisti iz zemlje i iz inostranstva, posebno iz Republike Bugarske i uvek se traži i štand više, naši ljudi proizvedu Caribrodsku šušenicu, proizvode različite druge proizvode koje mogu da prodaju i da jednostavno zarade još dodatna sredstva koja su neophodna za život. Opštinski većnik za kulturu i sport je istakao značaj organizovanja festivala duvačkih orkestara. Festival duvačkih orkestara Caribrod, mi smo to došli na tu ideju pre 3 godine i počeli smo da u okviru obeležavanja Dana grada organizujemo i festival duvačkih orkestara. Malo gradova može da se pohvali time, a mi treba da se i setimo da smo u drugoj polovini 20. veka imali odličan duvački orkestar i to nam je dalo i motiv da krenemo sa tom pričom, a u perspektivi planiramo i da pokušamo da oformimo duvački orkestar u našem gradu. Mi smo već u pregovorima sa određenim ljudima da obezbedimo i dodatna sredstva koja neće biti iz opštinskog budžeta, a pomoću kojih ćemo kupiti sve ono što je neophodno za taj duvački orkestar, sve one instrumente.
tako da je to nešto što je, kažem, samo za sad u načelu, ali ja mislim da će to biti realizovano, naravno ukoliko postoji interesovanje kod mladih da se time bave. Mi ćemo kao lokalna samouprava, kao opštinsko rukovodstvo učiniti sve da se to vrati u Dimitrovgrad i da opet mi imamo duvački orkestar koji će nas predstavljati i ovde i u državi, odnosno u zemlji, u susednim republikama gde god je neophodno, ali opet kažem mora da postoji interesovanje kod dece i da naravno se malo više to promoviše u osnovnoj školi. Konferencija za novinare SNS-a biće održana i naredne sedmice.